Buldožery. Kámo, gliste sa kúpie. I tartufy. Pozdrav svima. Da se vidimo posle. Ja sad idem kući. A ne, neko stane. Ajde, odušena kreta. Eto, to je to. To je to. Vidimo se sljedeći snimak. Evo idemo, pustili smo svinje jutros, svinje su otišle na kilometar po trag, sad će poveli smo dva kjera, neće ovaj did ispred meni, Bog. Šta li mu je radio gazda prethodni nestup? E sad još malo treba da stignemo na trag. Da vidimo reakciju, da li će ga osjetu. Pošto neće sami, kad ih vodim sami, da idu da laju. Bravo. Eto, svi negdje su prošli tu. Bravo, kjer. Bravo. Činio da vuču, zatezaju povodnik. Ali sami kad ih otkačim neće. Sad će vidimo kad ih pustim. Samo mi je bitno da se vežu za trag. Da počnem posle što duži trag mi pravim. Čekaj, ovaj mora se pomoć, ovaj mora da ima bešik u koslon. Svaki 10 metra moće. Idi. Če je ovaj koliko uček, jer ovaj žuti roki. I ovaj počinje. Bravo, roki. Bravo, lesko. Bravo. E, ide šta si se uplašio toliko, bravo. Ajde, gledaj koliko izrile na gore, mamu vam je. Ajde, veži se za trah krvi ti krvavi. Kad puštim šilju, idu sa šilju, ali ovako sami zakasasnjiš. Ajde, lesko! Aj svinje, šta svi zrile, mamu mu jebe mi da neće da... Pa neće da idu, pa ja moram da idem da nastavim. Neće da laju. Ajde mi. Autoput. Uff.
jeftinije su napred. I puštim sa šilju. Oni idu. I ih puštim sami. A i do tidni tamo i za lajko dete. Ajde bre, ajde, kosice krompir vrtljam. Dođo! Ajde! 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 Jao, ustave jebene! Da volko neće da se pokrenu. Ma to je sorta bre, ma to je više od toj kombinaciju nozima i kutre nikad bre. Toj kombinaciju kad se pari ne uzima i kutre nikad. No, ne možeš ga pokrenuš. Gatar laje, turim ga na... A ovamo. Ajde, ja li idem da čivkam ustave jebe. Oj, šiljo! Eben te, kjer. Eno ga, stiže i naučnik. Mesek i gibi. Nema ga, šilja. Nema lajanje. Eto. Znači ja treba da dođem sa svas da bi ga vila ja. Dođe Lesko. Ovo je drugari u prirodu. Ali bez mene i bez šilju nikako da se vežu za traku. Propada ovo deće. Dođi, Cako. Cako, dođi, dođi. Drugari, bez, da mogu izvadim trnje iz ruke, dođi, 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 dođi. Malo da ih pokrenem, ali ubi se vodeću.